I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas kao što vidite igramo Stumble Guys, ali igrat ćemo ova Three of a Kind. Sada idemo ući, igrat ćemo ovo, idemo krenit da vidimo kako će mi ići. Oprostite što nisam bija, nisam nikako stigao, jer imam puno obaveza, nisam imao vremena za snimanje, ali šta bude svejedno. I ako uspijem staviti u link u opisu kanala King of Play s kojim sam bio snimao, koji sam ja kralj, ljudi, vidite. Wow! Kakav je ovo moj zvuk bio? Zanemarite ovo. To, ljudi, kvalificirao sam se poslije dugog neigranja. Šta je tu? Puknit će ova banana ako se bude okrećala. Iako je ova igrica ne može, a u stvaru može. Ispričavam se. Ne. Biš. Ej, alo, nema. Ne, ljudi, smotan sam i ta glupa usrana kopačka me izneredila. I 0 ovih sranja sam dobija. Da vidim koja stosa. A gemove se tako dobivaju. Pa može. Tako ću dobiti za Stumble Pass. Sad ćemo... Igrat ću samo da dobijem gemove. Ne znam kako te gemove dobiti, ali možda ako osvojiš. Ne znam, stvarno. Gdje oni nađu te gemove? Ljudi, ako vidite negdje gemu, pišite u točnije ne možete pisati komentare, koje mene komentare. Neće mi dati niti jedan gem. Ne, ljudi, smotan sam. Htio sam probat ono. I nikako dobiti te gemove. A ljudi moji, vidite vi ovo. Ja sam zelen, gemovi su zeleni, a gemovi mene neće. A kako me neće ako sam ja zelen? Točnije imam zeleni skin. Gdje su gemovi? Hoću gemove. Ljudi, gdje su? Biži od portala, portal će me ubit. Ali ja ću ove likove ubit, ovaj me udrija šakom, debil. Ja sam loš, vidite, od dugog neigranja. Iako je ova igrica propala već odavno, onima koji se sviđa, ne branim da igraju, a u meni ja to igram kad mi se da. Najviše ja igram Netfoot, koji sam planirao snimiti, ali ipak nisam htio, jer vas većina to ne igra. Ne. Joj. Za dlaku. A daj ovaj. O, dobro je, ljudi, jeste vidjeli ovo. Nisam ja ovo zaboravio upalit imena. Nažalost, jesam. Ništa ovo nema.
Joj, ljudi, biži, čao od mene. Ćeš me biži ti onda. Ja ću kod ovih tu. Idemo ovdje. Ovdje mi trampolin treba. Ne. To, ljudi, kvalificira sam se. Idem u finale, da vidim šta će tu biti. Ako bude nešto loše, jao meni. Rašhaur, okej. Ovo mi nije loše, nije mi ni loše, ali nije mi ni dobro. Biže rok tu. Joj, bravo ja. Idemo još jedno. Pa onda idemo evo ovdje. Pa idemo ovdje. I sad ćemo tu. Ovaj trampolin. Joj. Ne, ljudi, pasan. Vidite ovo. Nije mi tilan trampolin. Kako mi ne da gemove. Ali barem imam Stumble Pass. Molim te, uncommon duplikat. To, duplikat. Ne, ljudi, vidite. Koja đubrad. Đubre od ljudi, definitivno. Sram ih isti bilo, ne daju mi duplikat trener. Kako ja sam ga prije imao? Prije sam ga. A ovo je ovaj tu, ja sam se zaboravila stvarno. Ništa, ovo idemo mi nastaviti. Ljudi, evo, krenuli smo. Naljutilo me da mi je barem dalo onih 2 tokena, dobro, aj. Bolje išta nego ništa. Pa sad sam dobila nešto. Vidite kako su bezobrazni prema meni. Sram ih isti biti. Tako bezobrazni biti. Šalim se, nisu oni bezobrazni, ali nemojte mi to radit. Ovaj je gol. Kako mi se... Evo, napravili su goli skin u kojem... Ne! Jesam smotan, ljudi, stvarno. Ništa. I to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!